Očekuje nas opet normalno koji svaki put važna utakmica, jer svaka sledeća utakmica je najvažnija, tako da je za nas kup takmičenja gde mi vidimo neku prolaznost ka i Evropi, da kažemo tako. Ukoliko napravimo taj korak protiv Vojvodine, ukoliko prođemo Vojvodinu, onda možemo i da očekujemo nešto više i od ovog takmičenja. Ja očekujem da oni izađu u najjačem mogućem sastavu za njih u tom trenutku. Isto tako očekujem i od nas. Nije poenta u tome da odmorimo neke igrače, poenta je u tome da moramo da izvršimo rotacije i poenta je u tome da bilo koji igrač dobije šansu, bude spreman. Ja sam ubeđen da igrači koji nisu mnogo odigrali do sada, da imaju kvalitet i da će, kako se zove, dokazati to i u sledećim utakmicama.